Poštovanje, dragi gledaoci, počinje još jedno izdanje emisije 45 minuta u Sremu. Dakle, u minutima koji slede bavimo se aktualnim temama iz našeg regiona. Na samom početku vam prenosimo sliku iz našeg studija tokom pre podneva, sliku kada je u naš studio stigao i Deda Mraz koji je delio novogodišnje poklone. Kod nas u televiziji Fruška Gora je pravo novogodišnje raspoloženje. Dočekali smo i Deda Mraza. Ne damo mu da ode tako lako dok ne podeli sve paketiće i poklone. Evo ga Deda Mraz, da ga pitamo kakva su deca bila ove godine, Deda Mraze, i da li su zaslužila paketiće. Sva deca su bila dobra, tako da je paketići su stigli. A kako su ova naša televizijska deca? Pa divno, divno, naravno. E sad mene interesuje, pošto smo i mi svi bili dobri i vredni u 2018. godini, da li je Deda Mraz nešto i nama doneo i šta je to? Za vas je iznenađenje kasnije, tako da... Znači ništa. Biće i poklona. Znači ništa. Dobro, Deda Mraze, kad se ti vraćaš nazad? Žurim, imam još isporuka, dosta, do nove godine da se to obavi sve, tako da... A gde si uspio da parkiraš, Irva se, s obzirom da je ovde u Rumi gužva, nema mesta i tako dalje. Irva su gore na krovu, niste vidjeli? Dobro, to ćemo ići da snimemo kasno. Dobro, hvala ti puno, Deda Mraze, što si došao kod nas. Irva se nahranili, sve... Evo, sad ćemo da im odnesemo malo šunke, kobasice i to, sremačka hrana. Relja je doneo iz Iriga sveže, sveže zaklan. Idemo da vidimo šta kaže ova naša televizijska deca, kakvi su ovi paketići što je Deda Mraz doneo. Ćao! A pogledaj ko se takvi za njega. Moja čerka, ali pričat će ona u svakom slučaju. Ćao, lepotice, kakav je tvoj paketić? Da čujem, jel ti se sviđa? Da. Sviđa ti se. Jesi ti bila dobra ove godine? Jesi, a u školi kako je bilo? Ne ideš još u školu. Spremaš se za školu, je li tako? Ja, reci ti meni kako se tebi sviđa ovaj naš Deda Mraz. Ovaj nešto baš i nije deda, više neki čika, je li da? Da. Aha, dobro, nećemo da rasplačemo decu, ali znam koje dete će da priča i neće plakati, to je moje dete. Jano, kakav je ovaj naš Deda Mraz? Presmešan. Što? Pa nije debeo, izgleda je smršao kao na mom crtežu. Smršao, Deda Mraz. A ti si Deda Mraz zamišljala kao nekog debelog deku, jel da? A i ovaj naš je mlad, jel da? Pa tek je izgleda počeo da radi. Aha, možda je smršao zato što previše radi, ima previše posla. Si čula gde sve mora da ide još? Da. E, a reci mi, kako je tebi bilo ove godine u školi? Super. Super, ti si zadovoljna. Dobro, kakav je ovaj naš paketić, da vidimo? Providan. A, providan? Ima svega u njemu, jel da? Dobro, to ćemo da se sad gojimo za novu godinu. Pa vidiš kakav je ovde, ovde debel. Aha, dobro, ima veze, ovaj naš će se ugojiti, ima vremena. E, a tu je još jedno malo veliko dete, Pera, koji je hteo da pobegne. Pero, ali tebi stigao paketić? Pa naravno. Šta si dobio? Kako ja da ne prođem bez paketića? Jesi bio dobar ove godine? Naravno. Bolje nek svi ostali. Ja sam inače Peri obećala da ću ja da mu lično kupim jedan paketić, tako da uskoro stiže. A jel ti Deda Mraz doneo, ješ? Naravno. Kako se ti zoveš? Samo me podsjeti. Milica. Ovo je čerka našeg snimatelja Relje. Ona je malo hrabrija od ove mlađe čerke, jel tako? Milice, kakvi su paketići? Dobri. Si ti zadovoljna kako izgleda? Da, jako. Šta ti se tu najviše sviđa? Pošto uglavnom su slatiši. Šta voliš najviše da jedeš? Sad neke kao kuglice, neke čokoladne. To onaj smoki neki, ali da, kao čokoladne. Ne znam sad kako se to zove, svi slajona. Aha, dobro. Reci ti meni kakva si ti bila ove godine. Si bila dobra i da li očekuješ još paketić? Da, očekujem. Je li još u školu? I kako je bilo u školi? Dobro. Svi su te slušali? Da. Tata, mama? Ako ne slušaju, onda kažeš Deda Mrazu da nisu dobri i onda će da nadrljaju. Je li tako? Hvala Milice puno. E, imamo jednog malog dečaka. Ćao. Ja, ja. Kako ono kaže? Kako pevaš ti? Kako kažeš? Ja, ja. Ja, ja. Jeli? Ajde. Dobro, njega ćemo ostaviti da uživa. Da vidim, jel imam još dece? Pavle, hoćeš ti da kažeš nešto? Pavle se uplašio Deda Mraza. Hoće neko nešto od ove velike dece da kaže? Pa mi ne poželimo Peri.
da nam sve pošeli. Evo, maca ima za Peru. Žene, čestitke i pozdravi. Bravo, može Petre. Ali ovo se ne snima. Snima se, naravno, sve. Dobro, eto, čuli smo želje za Peru, čuli smo šta su deca rekla za paketiće. Mi nastavljamo dalje sa ovim prednovogodišnjim raspoloženjem, a vi naravno ostanite uz program televizije Fruška Gora. Videli ste kako je bilo prepodne kod nas, a sada i ostale aktuelnosti. Novogodišnju čestitku građanima uputio je predsednik vlade Vojvodine Igor Mirović. U čestitki se kaže: svim građanima u 2019. godini želim ispunjenje ličnih i profesionalnih ciljeva, da još više i brže napredujemo i da nastavimo privredni i ekonomski razvoj naše Vojvodine i Srbije. Neka nova godina bude ispunjena mirom, tolerancijom i razumevanjem, a od srca svima želim dobro zdravlje, ličnu i porodičnu sreću. U gradskoj kući u Rumi, već po tradiciji, predsednik opštine Slađan Mančić priredio je novogodišnji koktel. Pred kraj godine u gradskoj kući bili su predstavnici ustanova i preduzeća iz opštine, a bila je to prilika da se sumiraju rezultati postignuti u ovoj godini, ali i da se razgovara i o radu u 2019. Predsednik opštine Slađan Mančić zadovoljan je urađenim u ovoj godini, a od sledeće očekuje još brži privredni razvoj, što će omogućiti kvalitetniji i bolji život svih građana te sremske opštine. Predsednik Mančić uputio je i novogodišnju čestitku. 2018. godina je, rekao bih, bila dosta dobra i dosta uspešna za opštinu Ruma u smislu realizacije mnogo kapitalnih projekata, što infrastrukturnih, što u građevinskom smislu, što raznorazna ulaganja, što prihodne i rashodne strane budžeta. Želeo bih da i 2019. bude makar na istom nivou, ali naravno to nam ne daje za pravo da pokušamo u 2019. da nadmašimo i ovu godinu koja je, ponavljam, bila dosta uspešna. Ostvarili smo prihodnu stranu budžeta na gotovo 2 milijarde, to je nešto što je bilo pre gotovo 4 godine nezamislivo, ako uzmemo u obzir da smo tada imali budžet od 970 miliona, to sve govori kakva je bila 2018. godina. Nadam se da će 2019. godina biti isto toliko dobra i nadam se da će svi građani prepoznati ono što smo radili i ono što ćemo raditi i naravno želim im sve najbolje i puno uspeha u narednoj godini. Želim srećnu 2019. godinu svim gledalcima televizije Fruška Gora, ali i svim građanima opštine Ruma i svim koji prate vašu televiziju, puno zdravlja, uspeha, sreće u 2019. godini. Da je 2018. bila veoma uspešna za opštinu Ruma potvrđuje i predsednik Skupštine opštine Ruma, Stevan Kovačević. Godina koju ispraćamo bila je puna izazova, ali mišljenja sam da smo predanim radom uspeli da na sve te izazove odgovorimo i da ostvarimo uspešne rezultate i da sve one planove koje smo zacrtali za 2018. godinu ispunimo. Siguran sam da ni 2019. godina neće biti ništa lakša, da će i ona imati svoje izazove, ali takođe znam vrlo dobro da ukoliko znamo šta želimo i ukoliko se maksimalno posvetimo da to što želimo i ostvarimo, rezultati ne mogu da izostanu. Stoga u tom optimističkom duhu ja i želim građanima Srema pre svega da poželim mnogo zdravlja, ličnu i porodičnu sreću, da ostvare sve svoje poslovne planove i da u narednoj godini se radujemo našim zajedničkim uspesima više nego svih prethodnih godina. Juče je u gradskoj kući u Beočinu održan tradicionalni novogodišnji koktel, prilika da se sumiraju postignuti rezultati protekle godine i da se izlože planovi za predstojeću 2019. Predsednik Skupštine opštine Beočin Zoran Stokuća svim gledalcima naše televizije je poželao srećne predstojeće novogodišnje i božićne praznike. Ova 2018. godina veoma nam je brzo protekla. Ono što smo imali da kažemo, rekli smo kroz naš rad i zalaganje, Skupština opštine održala je 7 sednica, donete su veoma značajne odluke i rešenja koja se sva u interesu građana. Posebno mi je drago kao predsedniku Skupštine što su odluke sve donešene velikom većinom odbornika, tako da se njima svima zahvaljujem na učešću u radu i
donošenju tih odluka, što su bili agilni, jer su odluke sve u interesu građana, a na kraju bih svim gledaocima vašim poželeo srećnu novu godinu, prvo zdravlja, da u miru provedu sve ove novogodišnje božićne praznike zajedno sa svojim porodicama i da već od početka nove godine nastavimo u običajenim tempom. Sve najbolje još jednom, prijatno. Slede i ostale aktuelnosti. Na poslednjem ovogodišnjem zasedanju lokalnog parlamenta u Inđiji usvojena je najvažnija tačka koja se odnosi na odluku o budžetu za sledeću godinu. Kako je objasnio Vladimir Gak, predsednik te lokalne samouprave, opštinska kasa projektovana je na oko 5,7 milijardi dinara i u nju su uvrštena i nasleđena dugovanja, nove kapitalne projekte i sve što je neophodno da se nađe u jednoj ovakvoj odluci. Evo, imali ste već prilike u prethodnom periodu da čujete i kada smo usvajali odluku o budžetu za 2019. na opštinskom veću, manje više se tu u odnosu na današnju sednicu ne razlikuje nešto mnogo. Dakle, imamo budžet, opet da kažemo, u jednoj meri predimenzioniran, ne u onoj meri u kojoj se to tiče nečega što mi nismo mogli da iskoordiniramo i da napravimo onako kako želimo naše planove, želje, potrebe, sa onim što je naravno realno, već zaista te 2 milijarde koje nam se protežu što kroz javno preduzeće, što kroz direktno budžet opštine, moramo da to uvrstimo u budžet i onda kada saberemo bude budžet preko 5 milijardi, kao što je bio i prošlogodišnji, ali ono što je ključ, rekao bih da jeste da se značajno povećavaju socijalna davanja, pogotovo kada govorimo o onim delovima podrške studentima, kada govorimo dakle o podrške porodici i dalje, znači nastavljamo i ove godine povećavamo naknadu i za prvo i za treće rođeno dete, dakle sada će ta naknada biti 50.000 dinara, podrška studentima će se povećati na 15.000 dinara, dakle to su zaista sada već opipljivi i ozbiljni iznosi kada govorimo o njima. Povećana su apsolutno davanje i podrška za sport kompletan, povećane su radovi u naseljenim mestima, što je veoma značajno, jer mi tu govorimo onda o onome što se u inđijskim selima nije radilo nekoliko čak i decenija, tako da zaista imamo jedan sveobuhvatan budžet kojim rešavamo bukvalno svaki segment društvenog, ajde da kažemo, života na teritoriji opštine Inđije. Naravno, ono o čemu smo već govorili, nekoliko kapitalnih projekata koje definitivno krećemo već sada da radimo. 31. se otvara javna nabavka za asfaltiranje svih ulica koje nisu asfaltirane. Dakle, to nam je tu bukvalno za koji dan. Imamo izgradnju novog velikog vrtića i ponavljam, kada sagradimo novi veliki vrtić, dakle, svako dete će moći da se upiše i boravak dece u vrtiću će biti besplatan. Završen je već projekat pijace, krenut ćemo odmah u raspisivanje javne nabavke za izgradnju pijace, isto tako i gradskog trga. I ono što bih zaista posebno naglasio jeste izgradnja kadrovskih stanova, odnosno prve zgrade, prve faze koje ćemo krenuti, ako Bog da, već negde mart-april mesec, tako da to su zaista 4 kapitalne stvari koje kada uzmete i njihove vrednosti i značaj za sve nas koji živimo na teritoriji opštine Inđija, zaista ćemo onda doći u situaciju da možemo da kažemo da je to godina u kojoj se uradilo više kapitalnih stvari nego u prethodnih, ali bukvalno nekoliko decenija. A sada idemo i u Sremsku Mitrovicu. Odbornici Skupštine grada Sremska Mitrovica su na poslednjem skupštinskom zasedanju usvojili program gasifikacije grada Sremska Mitrovica i odluku o nastavku izgradnje distributivne gasne mreže na teritoriji grada. Radi zaokruženja procesa gasifikacije potrebno je dovesti prirodni gas u preostala naselja, Velike Radince, Bešenovo, Bešenovački Prnjavor, Grgurevce, Divoš, Ležimir, Manđelos, Staru Bingulu, Čalmu, Šišatovac, Šuljam, Bosut, Kuzmin, Martince, Sremsku Raču, Ravnje, Radenković, Zasavicu 1 i Zasavicu. Mi smo sa Srbijagasom stupili u određene pregovore oko gasifikacije. Na današnjoj skupštini smo usvojili program gasifikacije i izbor strateškog partnera. Ostaje da ja kao gradonačelnik pregovaram sa Srbijagasom o detaljima gasifikacije. Ono što mogu da kažem jeste da grad ova gasifikacija neće koštati ništa, a da će benefiti pre svega biti okrenuti ka našim sugrađanima koji žive na selima, koji će tako na neki način postati još ravnopravniji sa onima koji žive u gradu, imaće mogućnost da se priključe na jeftini ekološki energent koji je
sam po sebi i komforan energent, tako da polako izjednačavamo još više uslove života na selu i gradu. Koja sela su u pitanju? U pitanja su sva sela osim Jarka, Šašinaca, Salaša Noćajskog, Noćaja i Laćerka, koja imaju gas. Mačvansku Mitrovicu, ajde, ne mogu da baš ti da smatram selom. Znači, sva ostala sela su u programu gasifikacije. Počet ćemo najverovatnije, s obzirom da smo pri kraju dozvole za Kuzmin i Martince i oni, po mojim procenama, već na kada se stvore uslovi vremenski mogu da krenu, naravno ako se dogovorimo i zaključimo takav ugovor, s obzirom da Sremgas je ishodao tu dozvolu koju ćemo preneti na Srbijagas i onda ćemo vidjeti po prioritetima, znači tamo gde postoji najveća zainteresovanost, ali ono što je bitno znači negde za neke 3 godine kompletno sva sela i Srema i Mačve će biti gasifikovan. A kraj godine je vreme kada se svode računi, a predstavnici opštine Šid mogu biti zadovoljni 2018. Završeno je infrastrukturno opremanje industrijske zone, izgrađen je vodovod u Sotu, Bikić Dolu i Privinoj Glavi i ponovo je pokrenuta proizvodnja u mesnoj industriji Srem Šid. O svemu ovome za našu televiziju govorio je zamenik predsednika opštine Šid Zoran Semenović. Da, u poslednje 2 godine, pre svega uz podršku Republičke vlade, Ministarstva za privredu, podršku svih sektora pokrajinske vlade, na čelu sa Igorom Mirovićem i sekretarijatima, opština Šid je uspela u prošloj godini da uredi pristupnu saobraćajnicu u dužini od blizu 800 metara. Opet moram spomenem pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu koji je zajedno sa opštinom Šid sufinansirao uređenje ove kanalske mreže u industrijskoj zoni gde smo napravili jedan sistem mreže kanala za odvodnjavanje koji nam je apsolutno sada dozvolio da nemamo više ležanja vode bilo gde na njivama koje se nalaze u tom predelu, u tom području od 120 hektara industrijske zone. Zahvaljujući upravi za kapitalno ulaganje, ove godine smo uspeli da dobijemo i realizujemo izgradnju trafostanice 2x630 kW i uređenje vodovodne mreže sa bunarom za vodosnabdevanje. Samim tim imamo put, imamo struju, imamo vodu, imamo kanale. Mi smo stekli uslove da svaki investitor može u Šidskoj opštini da dođe, da prihvati se izazova i da počne da gradi u našoj industrijskoj zoni svoje pogone. Ima li najav neki investitor u toj industrijskoj zoni i kakva je situacija sa privredom? Mesna industrija Šid je ove godine ponovo pokrenula svoju proizvodnju zahvaljujući konzorcijumu. Jeste. Prvo ću da kažem o tome da imamo više zainteresovanih investitora. Definitivno do kraja ove godine jedan od investitora će se pojaviti sa svojim pismom o namerama koje su zaista ne samo iskrene, već to je projekat koji ima apsolutnu podršku i Republičke vlade, tako da mogu da najavim da će do juna meseca sledeće godine biti podignuta fabrika u kojoj će biti zaposleno najmanje 55 ljudi. Sada kada pričamo o broju zaposlenih ljudi, možda to nekom izgleda malo. Međutim, Šidska opština, koja jeste mala na birovu, ima trenutno oko 4000 ljudi. Realnost je da tek negde oko 1500 ljudi zaista i realno traže posao. Sve što se desilo u ovoj godini kada je konzorcijum Agro Papuki, Đurđević iz Pećinaca kupio, odnosno iz stečaja kupio mesnu industriju Srem Šid, dale šansu i zaposlili smo još 130 ljudi sa teritorije pre svega naše opštine. Ugovor koji je pokrajinska vlada i Republička vlada i resorni ministar za poljoprivredu Branislav Nedimović potpisao sa Turskom, a uz društvu podršku pre svega predsednika Aleksandra Vučića, nam daje sigurnost da će mesna industrija Šid još najmanje 5 godina da se bavi ovom delatnošću kojom se bavi, a to je izvoz goveđeg mesa u azijsko, ajde da kažemo, na tursko tržište. Ono što je sigurno jeste da je veliki broj naših seljaka ovde u okruženju počelo da razmišlja o tome da gaji bikove, što je nekada ovde i bila tradicija. Nekada je ovde svaka kuća, što se kaže, imala između 5 i 10 bikova, koji jesu dosta zahtevni za uzgoj, proces njihove ishrane traje blizu godinu dana, međutim,
To je nešto što se isplati u svakom domaćinstvu i to je, da kažem, nekad u ovim nekim ranijim godinama bio ono siguran ulog seljaka da će imati novac sledeće godine na gomili, kako bi se reklo. Slede i vesti iz Stare Pazove. 5,5 miliona dinara opština Stara Pazova izdvojila je za stručno osposobljavanje 11 mladih nezaposlenih lica sa višom i visokom stručnom spremom, a ova mera zapošljavanja sprovodi se 7. godinu za redom. Iako je ova mera finansirana sredstvima opštine, u Nacionalnoj službi za zapošljavanje ističu da je u ovoj godini posao našlo preko 7.000 ljudi, zašto je iz državne kase izdvojeno oko 900 miliona dinara namenjenih za različite mere zapošljavanja. Deca sa smetnjama u razvoju sa teritorije Inđijske opštine imala su priliku da se druže sa Deda Mrazom na Batajničkom aerodromu. To im je omogućeno u okviru akcije jedne nevladine organizacije, što je potvrdila direktorica Inđijskog centra za socijalni rad Željka Godić-Avramović. Ona je dodala da su deca na aerodromu boravila sa ličnim pratiocima i potvrdila da će projekat koji podrazumeva angažovanje ličnih pratilaca biti nastavljen i u 2019. godini. Deca sa smetnjama u razvoju opštine Inđija zajedno sa svojim ličnim pratiocima juče su zajedno sa učenicima iz škole Anton Skala u Staroj Pazovi bili gosti na Batajničkom aerodromu gde su prisustvovali jednoj divnoj akciji. Deda Mraz je doleteo avionom i doneo im naravno novogodišnje paketiće. Zahvaljujemo se i aerodromu Batajnica i to je bila i u organizaciji jedne nevladine agencije koja već organizuje ovu akciju i zahvaljujemo im se na pozivu. Naša deca su učestvovala, lični pratioci su bili sa njima, oduševljeni su prvenstveno, to je za njih jedno novo iskustvo, prvi put su bili na aerodromu, ušli su u avion. To je nešto što će sigurno pamtiti ceo život, tako da usluga lični pratilac pokazuje svoje dobre efekte. Ovu godinu završavamo uspešno, 15 dece je imalo pruženu uslugu lični pratilac, usluga će se nastaviti i sledeće godine, promenit ćemo samo način finansiranja. Opština Inđija je iz budžeta odobrila sredstva za proširenje usluge i u toku 2019. godine planiramo pružanje usluge lični pratilac za 20 dece. Tako da posle novogodišnjih praznika ćemo raspisati i konkurs za još 5 ličnih pratilaca koji će nam biti potrebni i kojima ćemo obezbediti akreditovanu obuku i od drugog polugodišta ćemo krenuti sa uslugom za 20. Za najmlađu grupu folklornog ansambla Kulturno-umetničko društvo Zmajirig je pripremilo iznenađenje u vidu novogodišnjih paketića. 20 mališana nije krilo radost, a buduća novinarka Milica Popović je vodila i razgovor sa svojim drugarima. Da, ti se sviđa što igraš folklor? Da, puno. Što je tu najzanimljivije? Pa najzanimljivije mi je što igramo i što se stalno družimo zajedno. A da li si zadovoljna ovim paketićima što si danas dobila? Naravno da jesam. Da li ti se sviđa što si na folkloru? Da, jako. Dobro, koliko ti dugo igraš? 4 godine. A što ti je tu najzanimljivije? Pa najzanimljivije je što igramo razne igre i što se družimo. Prvenstveno imamo puno drugara tu i družimo se. Aha, da li si zadovoljna ovih paketićima što smo danas dobili? Pa da, ali su tužna, zato što mi nismo dobili. Samo ovi mali su dobili, a za nas ništa. Da li si tebi sviđaš što igraš folklor? Da. Što ti je tu najzanimljivije? Pa, najzanimljivije mi je to što svašta radimo, neka čak i imamo žurke ovde. Da li si zadovoljni današnji paketićima? Da. Samo što mi je žao što ovi stariji nisu dobili. Da li ti se sviđa što igraš folklor? Jako mi se sviđa. Koliko dugo igraš folklor? 7 meseci. Da li ti se svidalo što smo danas dobili paketiće? Jako. Za 8. januar predviđena je licitacija za zakup pijačnih tezgi na gradskoj pijaci u Inđiji i na pijaci u Beški. To je na poslednjem sastanku sistema 48 potvrdio direktor inđijskog komunalca Dušan Lemajić i dodao da će biti određena izmena u zakupu tezgi na gradskoj pijaci u Inđiji zbog izgradnje nove pijace na tom mestu. Imamo te tri licitacije, Beška je u jedan
Inđija je kreće ujutru od 10 sati u prostorijama posebno obrazovnog centra. Jedina izmena što će biti vezano za Inđiju je to što ćemo ugovor umjesto godinu dana raditi sada na 3 meseca. Razlog znaju svi, nadam se će predsjednik opštine doći na licitaciju, pozvanje da dođe. Razlog je taj što čekamo izgradnje nove pijace. Pijačari su imali neke zahteve već kod nas, da se ne krene u njihovoj sezoni, a to im je negde do juna im udarna sezona. Izaćemo i to u susret, ali opet zbog projekta svega moramo da pravimo licitaciju na po 3 meseca, pa ako se tad ne krene raditi, radit ćemo još na 3 meseca. Kada se pijaca bude radila, bit će jeftinije tezge, ali opet moram da vam kažem da dolaze kod nas sad ljudi sa pijace, kako je krenulo sad aktivno da se priča o izgradnji pijace, dolaze aktivno i oni ljudi nam daju neke njihove predloge. Kao što znate, jedan predsjednik komunalac je stvarno uvek da izađe u susret svim građanima, zakupcima, ljudima s kojima imamo ugovore, moramo ispoštovati njihove zahteve. Njima nije problem da plate tezgu, ali da su sigurni da imaju tu tezgu. Tako da ćemo biti jeftinije, ali ćemo u dogovoru sa njima napraviti neku cenu koja je najoptimalnija. Iz javno-komunalnog preduzeća Komunalije Sremska Mitrovica obaveštavaju sugrađane, 1. i 2. januara neće raditi sektor i parking servis, gradsko zelenilo i administracija. Gradska pijaca neće raditi 1., 2. i 7. januara. Tokom nastupajućih praznika normalno će raditi sektor i pogrebne usluge, gradska čistoća i higijena grada. U vremenu rezervisanom za sport govorimo o rezultatima ženskog kuglaškog kluba Srem i iz Rume. Sa Jovankom Ralić, predsjednicom tog kluba, razgovarala je Ružica Radić. Jovanka, dobar dan. Iza nas je najuspešnija sezona, odnosno sezona 2018. Koji su bili vaši problemi, a koji su uspesi koje ste postigli ove prethodne sezone? Pa upravo ste uspehe, one najznačajnije, ispomenuli. Dodala bih samo da se i trenutno u tekućem prvenstvu na kraju 2018. godine nalazimo na 2. mestu tabele Superlige Srbije za kuglašice, sa realnim izgledima da na kraju godine opet budemo među prve 3 ekipe u državi. Također smo ostvarili plasman u polufinale Kupa Srbije, znači opet ćemo se naći u situaciji da branimo i Kup Srbije. Također i imamo mnogo pojedinačnih uspeha naših članica na raznim tim prvenstvima, od Vojvodine do državnih prvenstava i u tandemima. To manje više se zna, ne bih toliko, već prosto je postalo normalno da mi te uspehe imamo, ni osvrtala, s tim da bih možda više pažnje posvetila ponovo jednom istom problemu, nedostatku sopstvene kuglane i problemu koji nam u tom smislu prouzrokuju troškovi odlazaka i korišćenja tuđih kuglana. Evo sad smo upravo računali ovih dana u situaciji kad smo opet ostali dužni neke obaveze kluba, jer ne možemo sa onim što dobijemo iz budžeta opštine da pokrijemo sve te obaveze. Kažem, u tom računanju smo shvatili da za 7 godina koliko igramo na tuđim kuglanama van Rume, za zakup tih kuglana i za gorivo koje moramo da potrošimo da bi odlazili tamo na treninge i utakmice, mi smo komotno mogli završiti kompletno, kako kažu omladinci, u fulu našu kuglanu u Rumi. Jer otprilike oko 500.000 dinara nama treba godišnje za troškove zakupa i odlazaka na druge kuglane, pošto u postojećoj rumskoj ne možemo ni ozbiljan trening više odraditi koliko je bukvalno u raspadu, a ništa se ne ulaže od kad se uradila ozbiljnije u nju. Tako da zaista bih apelovala ovim putem na javnost Rume i na sve one koji vode ovaj grad da razmisle o mogućnosti da se to jednom uradi i ono što radi recimo Kristal iz Zrenjanina godinama, da imaju kuglanu koju grad finansira i čiji je vlasni grad na upravljanje klubovi. I mi kad bi dobili, naravno ženski i muški kuglaški klub u Rumi koji je jedan od najstarijih u državi, da dobijemo na upravljanje tu neku buduću kuglanu, evo javno kažem da bismo mi za 2 godine napravili takve programe korištenja te kuglane da bi se ona za 2 godine kompletno isplatila. Uvek se vraćamo naravno na taj, dolazimo do tog financijskog momenta koji je obično problem. A recite mi, koliko je pored tog finansijskog
jel te problema. Važna volja za sve te uspehe, vaša volja i volja tih devojaka koje se takmiče, koje se i dalje trude uprkos svim problemima koji su ih snašli. Pa po svemu vidite da zaista što se volje tiče i naših htenja, toga ne nedostaje. Jer kako i meni često znaju prijatelji reći šta ti to treba, odustani više. I puno puta sam i sama razmišljao na takav način, ali sam ja u rumskom sportu aktivno preko 45 godina i nisam naučila da odustajem. Sad je već problem što to finansijski i mene i sve naše članice prilično košta, jer kažem i pored onog što dobijemo sa budžeta, ja ne mogu da kažem da ne dobijemo, mi dodajemo jako puno novaca iz svojih kućnih budžeta, a to je danas sve teže. Naravno, i drugi moment, jer ja mislim da toliko godina biti domaćin po celoj Srbiji, svaki vikend odsustovati od kuće, to su mlade žene, devojke koje imaju i porodicu, je zaista veliki napor i veliko odricanje, i da te devojke i te žene zaslužuju jedno veliko hvala i od svih ljubitelja sporta u ovom gradu, u Sremu na kraju krajeva, a nadam se i više pomoći da bismo nastavili ove rezultate i da bi klub uopšte opstao. Jer kao i u većini sportova, verujte da u današnje vreme klubovi i neki sportovi opstaju zahvaljujući samo entuzijazmu pojedinaca u tim klubovima. A ja već malo taj entuzijazam ne znam ni ja odakle da crpim. I ono što ovim putem, baš zbog tih devojaka i tih žena, bih zamolila sve radne organizacije, sve pojedince u Rumi, posebno sada ako mogu jednokratno da nam pomognu, jer nam drugi deo prvenstva, kažem, u kojem se borimo ponovo za naslov prvaka i za najviši plasman, počinje već 19. januara. Konkurs za budžet u tom periodu će tek da traje i neće biti ništa odrađeno. Kad budu neka sredstva sa budžeta, ako prođemo konkurs, to može da bude u najboljem slučaju tek u februaru, kad mi treba da odigramo 5 kola, da plaćamo sudije, da putujemo, da plaćamo zakup kuglana, a mi to zaista ne znamo dakle ćemo, jer smo i sad morali da platimo iz sopstvenih džepova neke zaostale obaveze upravo prema kuglanama i prema nekim drugim organizacijama, što nam je obaveza, jer zaista fizički ne znamo više kako to da ostvarimo. Evo, mi se stvarno nadamo i verujemo da će neko prepoznati sav taj trud, rad i želju pre svega, i samim tim i reklamu Rume, da, ako možemo reći reklamu Rume, predstavljanje grada, predstavljanje države i izvan granica naše države. Interesuje me šta je glavni cilj za narednu godinu, da li je to neko takmičenje ili je to samo ovaj problem da se reši ovaj o kom smo pričali? Ba, nama i dalje prioritetno ostaje prvo sportski cilj, a on je uvek isti, da ostvarimo najveći plasman koji možemo i da ako budemo imali mogućnosti, zaista već nam je malo poteško stalno se snalaziti za svaku godinu i za svaku našu akciju, sredstava da idemo opet na neko od evropskih takmičenja, jer zaista mislim, ako gledate i druge sportove, svugde tamo se ističe prvo zastava države, znači mi ne idemo tamo kao pojedinci, nego idemo kao klub koji predstavlja prvo državu svoju, a onda predstavljamo svoj grad svugde, naravno sa zastavom grada, pa tek onda imamo zastavu kluba koju na tim takmičenjima promovišemo. I to je već sada prepoznatljivo. Mi smo praktično treću sezonu išli na međunarodna takmičenja i kažem, prioritetno nam je i ove godine da ostvarimo ulazak u neko od evropskih takmičenja sa sportskim rezultatima kroz ligu i kroz Kup Srbije, a 99% da će se to desiti. Znači, zaista, to nam je onako neki dodatni motiv i to nas zapravo i drži. Jer samo da bi se kuglali i družili, kod nas već odavno ne važi, jer smo svesni koje napore činimo, mnogo veće od svih drugih klubova i takmičara i u Rumi, a i od klubova u kuglaškom sportu u Srbiji. I zaista bi nam puno značilo da nam Ruma pomogne koliko može, ne kažem da nije, ali da nam pomogne i u drugom pravcu, da se podhitno razmišlja o rekonstrukciji i o obezbeđivanju novih uslova na našoj kuglani u Rumi, koja ima najbolji i najkvalitetniji objekat
što se tiče objekta u celoj Srbiji, gde bi onda mi bili možda domaćini međunarodnih takmičenja i nekih drugih takmičenja, gde bi uštedeli pare gradu i sebi, a promovisali bi grad kao i u mnogim drugim situacijama na najbolji način, verujem. Hvala vam puno na razgovoru, mi se stvarno nadamo da ćete uspeti da rešite sve vaše probleme i da ćemo se naredni put videti sa nekim malo lepšim temama, koji su naravno uspesi, medalje, trofeji i slične stvari. Hvala. A sada idemo u Šid i proveravamo gde će Šiđani provesti najluđu noć. U Šidu neće biti organizovan doček ove godine na trgu, ali bit će nešto mnogo lepše za naše najmlađe. Naime, manifestacija Dečija nova godina, koja je trebala da se održi na trgu kulture, bit će premeštena u sportski centar, stoga će tamo mališani dobiti svoje dugo očekivane paketiće, zahvaljujući opštini Šid. I starija populacija se polako priprema za najluđu noć. Nekoliko restorana tradicionalno organizuje doček nove godine, a postoji jedna izuzetno atraktivna lokacija kod nas koja se nalazi u Vojnoj ustanovi Morović, Vila Košuta, gde je cena po osobi 2800 dinara. Tako da možete najluđe veče proslaviti u tradicionalnom mirnom mestu, obraslo šumama, ispunjeno čistim vazduhom sa pogledom na vodu, a to je pravo za romantike. Kada je u pitanju poseta stranaca za novogodišnje praznike, mi nažalost nemamo tačan podatak koliki je to broj. Ali mislimo da ih zaista ima dosta, s tim da većinu nisu to pravi strani državljani, već naši ljudi koji su otišli trbuhom za kruhom u neke evropske zemlje ili su u rodbinskim vezama sa našim sugrađanima, stoga ih veže Šid. A organizovane grupe stranaca ove godine kod nas nema. A mi ćemo sada da proverimo gde će to naši Šiđani proslaviti najluđu noć i najluđe veče. Neću nigde, kod kući. Zato što nema nikoga, nema s kim da putuju da ide. Neću proslaviti kod kuće, da ćemo mi stariji kod kuće uglavnom. Eto, već godinama. Mi nećemo ići nigde. A gde ćeš ti ići? Nigde. Verovatno pod Jorgan planinom. To je najbolje. Kući, u kući. Najverovatnije kući. Sa kim? Sa mamom. Kod kuće. Zašto kod kuće? Pa mi smo stariji, ona će ići, a mi smo stariji. Pa di ćemo, mi smo na selu inače. Kod kuće. Kod kuće. U domu su. Zašto kod kuće? Molim? Zašto kod kuće? Sa kim? Pa zato što sam sama. Unuci u Novom Sadu, a sin i snaja idu na doček u Gurma. Za Koperniku s televiziju i Šida, Jelena Malić. Videli ste gde će Šiđani provesti najluđu noć, a vi poštovani gledaoci, ukoliko ostajete u svojim domovima, mi vam predlažemo da u novu godinu uđete uz program naše televizije. Naš novogodišnji program biće ispunjen dobrom muzikom, a u ovom izdanju emisije 45 minuta u Sremu pogledajte samo jedan deo. Vratit ćemo se mi dobroj muzici, naravno, vrlo brzo. Ja sam rekao da su ovde sa nama neki dragi ljudi koji su tokom čitave 2018. godine kreirali sa nama program i uvek se rado odazivali našim pozivima. Naravno, imaju i oni razloge za to, prosto svi smo tu da izveštavamo i obaveštavamo naše gledaoce i građane pojedinih opština o svemu onome što se dešava u njihovoj sredini. Naravno, još jedan poziv da budete uz nas već od 20 sati kada će i startovati naš novogodišnji program. Deo koji ste videli na programu naše televizije počeće negde oko 21 sat i 40 minuta. A sada slede i podaci o vremenu, naravno.
Posle vremenske prognoze, meni ostaje samo da vam se zahvalim na pažnji i poklonjenom poverenju i da vam novi sastanak zakažem za ponedeljak od 16 sati, kada ćemo zajedno potrošiti i taj poslednji dan 2018. godine. Hvala vam na pažnji i poklonjenom poverenju, dakle vidimo se ponovo u ponedeljak. Prijatno!